Dobar dan i dobrodošli u novu Rocket League epizodu, gde ćemo zapravo igrati... Su promenili. Ali, Spy Crush sam igrao, Free For All sam igrao, Heat Seeker nisam igrao. Nadam se da nije mnogo čekanje. Čekaj da vidimo. 37 sekundi, možemo da izdržimo sa 37 sekundi. Želim zapravo ove casual modove, zato što su zapravo poprilično zabavni. Za zagrevanje, onako da se zagrejete. Mislim da smo par gejmova od platine u 3x3. Ne želim sad da ureknem, ali mislim da smo jedan gejm od platine. Da li ćemo ući u platinu, to je već nešto drugo. Ali, blizu smo. Blizu smo. Čekaj, je li imalo neka uputstva ovde? Verovatno imaju ovde. Čekaj, što dešava? Okej. Dali smo go nekako. Kao ček, kako on to šutno? Ovo ide u go. Dobro, nije. A ne, čim ti udariš... Izgleda da ide ka golu. Da, čim se udari lopta izgleda da ide ka golu. Tako da zapravo... Ovde baš ne smem da mašim loptu. Šta radi ovaj lik? Koliko je bolesnije. Op. Ovo je poenta samo da je presečam. Ne. Bravo. Samo je bitno da vraćate loptu. Možda bi zapravo mogao da idem da ih čukam. Da, ova visoka lopta... Što više, to bolje leti u go. Da ih uništim, bre. Verovat ću sa igrače. Je li go? Nije go. Samo ništa vam ovog batu. Samo ih uništavam, bra. Gledaj što ne dobijem poene za to. A zato što sam uništio lika smo dali go. Gledaj koliko je beso, no problem. Za malo. Za malo. Ovo mislim da sam spasio. Dobro, ovi se predali bukvalno. Gledaj, lik samo došao i pipnu loptu. Da je zakrivimo. Evo, počeli su mi kradu taktiku. Čekaj. Viš, uništili su jednog naška. Ok, moramo da se... Moramo da se probudimo.
Ne. Ajmo da... Spasi, bravo. Uff. Kako se odbilo? Če moram na polovini da... Kako ušlo, red? Dobar, interesant... O, kako je spasio? Udarit ćemo je visoko. Mora moj da spase, dobro je. Ne! Dobro. Znači ne želite po strani, želite na... Ovako nema šanse da se vrati lopta. Uuu! Okej. Okej. Što spamaju vata save? Uuu. Da sam hteo ovako da udarim, ne bi mogao. Predali su. Pss. Rematch, ma brate, ne igramo protiv propalica. Idemo, izađemo. I... Verovatno ćemo sad rankit. Ajmo da dignemo jedan competitive Division 4. Mislim da je, sljedeća Division platina. Tako da ajmo da iste... Ili da, ne, da se zagrajemo prvo na 1-1. 1-1 se zagrajemo, zagrajali smo se na ovome, ali ovo je bitan meč. Znači sljedeći meč je bitan. Tako da... Čačnemo ovo. I onda ćemo opasan 3-3. Ućemo katat u platinu, sigurno. Siguran sam u to. Malo sam zakasnio, zaboravio sam da smo 1-1. Ovo, ja sam sebi dogao. Nije dobro. Odradi ga. Uff! Neee! Stativa... Dobre! Izbili smo je? Kako je lep udario. Ne, trebao sam se zaletim na loptu. Loš sam to odigrao. Dobro, ovaj lik, ono, vidi se da znam donekle šta radi. Ne kažem da je predobar. Au, šta, kako je dao gol lik, bolesno. Kako je on udario, molim te. Gledaj, svaka čast. Ako je to planirao, svaka čast.
Uf. Siguran. Siguran. Kako stalno ide na moju polovinu? Uf, kako je zakucao. Bio sam spor. Trebao sam da branim, trebao sam da odam. Ovdje sam trebao da odam samo na go. Nisam smeo da idem na loptu kad sam spori. Aj, molim te, okreni se. Ne. Ne, gotov sam. Kako sam primio gole. Ne znam šta sam mogao ovdje sa loptom da uradim, majke mi je. Gledaj koliko sam ja poleteo, brate. A spasio sam nekako. Imamo jedna visoka. Kakva šansa. Izgoreo sam. Izgoreo sam. Idemo na 3-3. Idemo na 3-3. Za taj game za platinu, kako sam tri glupa gola za redom premio. Pretjelam se kad je glup go. Da mi like onako nabode mi lepo loptu onako u vazduhu, nema šanse da je odbranim. Zaslužuje. Ali ovo je bilo užasno. Ajmo. Znaš nam je AFK. Pa naravno da ću u mojoj promociji za platino da bude moj lik AFK. Bilo bi glupo, brate, kako bi sad livao meč, brate. Mogu da reportam, brate, playera. Kako se zove? Zna se ko je Čuka, bre. Ajde! Moja! Uff, udario me moj, brat. Ne, primili smo ga. Kakav, brate. Report lagani, brat. Još jedan go. Možemo surrenderom ovdje. Meni moji likovi daju golovi, nadam da igra 4-2.
Stvarno ne znam šta je ovo. Kako je tamo otišao loptu? Ako sam bio spreman da ga nakutiram. Uf. Gledaj, ovaj moj, brate! Što na glavi, blin? Namestio sam za mog lika. Moj lik samo ne zna iskoristi. A kako ja poletim ovoliko gore? Ne, ja vam kažem, mene više moji udari na njihovi. Spasit se, barem jedan god da dam. Barem jedan god da dam. Pošten, brat. Pošten. Pošten go, u dobro mesto na pravo vreme. Moramo napor, moramo da dajemo. A izbijaj to! Da li će ugod ovdje, stvarno? Neće. Bravo, doktor. Ovo je naš slik, vrate, omršio loptu. Nikako. Evo ga go. Izgubili smo bili kako god. Realno nemamo šansa da damo dva gola za 20 sekundi. Ali bio dobar pokušaj, brate. Lik sam AFK, ne znam. To je moja nesreća uvek u promocijama i u LoL-u i svuda. Kada treba, brate, lik AFK. Neću da gledam kako liko i skakuću. Sigurno. Već idemo... Aj, 1-1, da si... Zapravo, ne, 3-3 pa 1-1. 3-3, moramo sada... Iz poraza se vraća uvek pobjeda. Zapamtite to. Kad izgubite, uvek je pobjeda da sledeće. Znači, imate veće šanse, kao realno,
da pobedite nakon što ste izgubili, nego da izgubite dva puta za redom. Je li tako? To je moja matematika. 43 sekunde se čeka, šta je ovo? Uvijek je bilo instant ovako. Ovako se nalazi, koliko je Rocket League ovako kada ne čekate i konstantno igrate igricu, je mnogo drugačije nego kada igram LOL i čekam dobrih 15 minuta samo da nađem partiju. Koliko sam vremena proveo čekajući zapravo, ne bih rekao, nije sigurno više odigrajući, ali nije ni da je malo vremena. Znači ja sam prvi se ulogao, ovaj lik ide po... Idemo levo po... Po ovo tu. Opa. Nemoj, moj, brate! Na, je li ja? Nije moj, dobro. Ček, čiji je žuti? Žuti njihov, dobro je. Žuti i zeleni su bili, brate. Bilo mi nekako slično. Opa. Navika, imam lošu naviku da idem samo na forfeitere. Ja sam se loše pozicionirao. Za malo što necenje. Gledaj što mu uništio, da. Opa, pop, pop, pop. Ajmo, plavi. Klao. Horor, brat. Ajde! Bravo, doktore! Sad je njime jedan izašao. Se vraća? Ne! Znači, za malo. O bože. O bože, brat. Moram krenut, budem bolji golman. Na mesti. Ja, ovo, ali naši plavi. Znači, 2 na 1 da pobede. Ne, ja, brate, mašim loptu. A, da, lik je preskočio. Ovo, zaslužili su da pobede.
2 na 3 nas stompaju. Ne, a zna, ne, idem na go, brad. Idem na go, nisam. Nisam dovoljno mentalno jak da omašim još jednom loptu, da. Ovako kad omašim loptu, a da je niko ne dira, stvarno bi... A ne može. Gledaj ga, gledaj našeg. Ja ne mogu da pogodim lika da hoću. Aj jo. Molim. Ne možemo, ne možemo. Dva na tri su, ne da su nas pobedili, nego su nas razbili dva na tri. A evo, daj mi još jedan, daj nam još jedan, ajde. Zaslužili su. Igram samo 1 na 1 od sada, brate, nikad više u životu, brate. U životu neću ući, brate, u 3 na 3. U životu me nećete vidjeti, brate. Bora sa NPC-evima igram. Ajde, nađe mi meč, molim te, brate. Sad kad sam, brate, istresiran, samo mi nađe meč, brate. 2 na 3, brate. Šta je sljedeći? 1 na 0 ću da izgubim. Predesivno pove, što sam koristio pre ovoga? Mislim da sam koristio neka kola blago pre toga. Mox the Reaper. Odmah jedan lagan, odmah jedan lagan. Okej, ovo izgleda kao da... Kao da... Ne, ja sam taj vrat koji ne zna što radi. Nadam bi sad surrenderovao... Kako je udari, ne, to je najgore kada mi iza leđa ide lopta. Nema šanse, vrate, da ja... Aj, molim te, daj poklon. Ne, da tako omašim! I sad ću ja primiti ga, o bože, on je još gori od mene. On stvarno ne zna šta radi, ja sam ne sam da izgubim ove osobe. Ali se trudim. Ali se trudim da izgubim od njega.
Pa rate, šta ja radim? Gde ja udaram loptu? Ne, ja samo ne znam da udarim loptu. Ja samo ne znam loptu da udarim, to je problem. Ne, da mi je zicer, brate! Evo ga opet udarim loptu. Nikad bangavije, brate, ono nije moguće da se udari lošije. Samo perma mašim loptu. Gledaj ovo! Znaš da samo neće lopta, vrate. Samo neće lopta da ja hoću, vrate. Ne mogu da igram ovako. Samo ne mogu ovako da igram. Bolji od mene, vrate. Ajde, otvorimo da se bolje osjećamo, vrate. Ili imamo, a nije, samo XP, vrate. Dobili smo nešto. Dobro, to bi bilo to malo baš uhvatilo nas u mašinu. Nije išla lopta danas. Hvala puno što ste gledali. Vidimo se u sledećem. Ćao!